I pacijenti, dobrodošli k danas pekujemo moje sestru da budem tiha. Kako ćemo je penkovati? Mi ćemo je cijelo večer peskati sa ovim, zato onako kao za dezinfekciju. Ja sam ovo danas dakle ovdje malo su isovi. Ovo se da napunim alkoholom. Ja ću ovo da popraskam tamo. Dakle, prvo idemo da natočimo vodu, pošto što da ne. Mislim što da ne, to i treba da se uredi, tako da možda idem u obično kupatilo. Da. Haos je, ne pitajte me, dakle moramo to da natočiti. Čekamo. Napunili smo vodu. Ok, nego sve jeste što. Ćemo se da... fuck, prasao sam. Uzit ćemo. I da ostavimo. Sad im je samo to dobro zatvoreno. To vidim. Čekaj da pravimo. Odlično je za penko. Da moramo ugasiti svetlo. I zaključiti sobu. Samo da... Prvi put ćemo samo ovako čisto da je... Ok. Čekaj se ovako sviđa. Malo telefon da ti bude čist. Nije moj telefon vodootporan. I ti? Ljudi, digi penke uspeo. I mislila sam da je pošto sada moramo da spavamo, tako se vidimo opet.